Ćelebi moji, dobrodošli vi mene u još jednu priču iz destilerije. Evo i danas pečem još malo ove rakije, sad će privodim polako kraju. Nego sam hteo sa vama da podelim jednu priču, nije ona vezana baš direktno za rakiju, za pečenje rakije, ali ovo je jedna priča od oko kazana. Kad se ljudi sa stanu oko kazana pričaju o svemu i svačemu. Pa ja rekao sam vama da podelim ovu priču, šta me snašlo prošle nedelje. Onaj ko je rekao ono, nije žvaka za seljaka, to nije bio neki gospodin čovjek činovnik, to je bio neki geđa koji se je prepoznao i koji je video koliko smo mi seljaci zaostali i koliko, pa mislim, ne mogu da zamerate, ali mi nismo išli dalje od tamo kad treba platimo struju, el porez, jel, tak, neki vašar, znači mi nismo skitali po belem svetu, nama mesto, kući, oko stoke, oko kazana, oko poljoprivrede i to. Zove mene moj sin, kaže, Ćale, kako si, šta radiš, šta se radi kod kuće? Pa rekao je, već nekoliko dana, rekao, se kuvamo oko ovog kazana, završavamo ovu kominu što smo skupljali one šljive i to. A ti, kako ste vi tamo? Pa kaže, dobro, on zove iz Austrije, iz Beča. Pa kaže, dobro, ovdje bila ona uluja, one kiše, no sve, kaže, sad se kaže vreme, kaže, popravilo, kaže, ali bilo, kaže, ono iskundačno, to kaže, izašle vode na sve strane, kaže, ovi vozovi nisu išli, nisu tramvaji stali, sve stalo. Kaže, šta radite za vikend? To bilo sreda. Šta radite za vikend? Pa rekao, šta radimo i danas? Će pečemo rakiju, gledam da završim više u rakiju, već mi je eved ovde. Kaže, ja tebe, kažem, moram nešto da kažem. Ja ovom onako sam se prvo malo, kako da kažem, i uplašio, šta on to meni tako zove i ono zort da mi kaže. Pa kaže, sine. Kaže, ja sam rešio da se ženim. Pa o, faka čast, rekao ko je to, to nije loša vest, to je dobra vest. More, kaže, ima je loša vest. Lele, rekao, šta sad bilo, sunce ti poljubim. Kaže, to će bude, kaže, sad u subotu, da gledamo da je vojku, ali kaže, ja ne bi, kaže, išao tamo da gledam bez vas, kaže, ipak vi ste mi roditelji, kako, nema smisla. Dete je, što kaže, onaj, nije što je on lepki dukat, ali je pametan i on priča samo krupne reči, nema to kod njega trte mrte, on to i drže tradicije ko pijan plota. Pa rekao, sine, ako je tako dobro, ali kad ja sad treba da manem ovaj kazan, on se on još nije ni oladio, mislim, nije to samo da pođeš ti, lako je vama tamo u gradu, samo zalupite vrata pa ste krenuli. Mi ovdje moramo da obezbedimo ranu za stoku, mora tu, ima tu posao, nije to samo pođeš. Kaže, ja sam, kaže, razgovarao sa baba Olgu, to je moja tašta, kaže, ona će, kaže, tamo da bude dežurna, kaže, ona će tamo da vodi računa sve, a vi, kaže, u petak, kaže, put, kaže, pod noge, pa za Austriju. Pa rekao, gdje sine nađe petak, majku mu, e, znaš da petkom ide, em ne ide autobus, em ne idu vozovi, čime da dođem peške, em da palim ovog Citroena, da krenem sa njim, ali Citroen je, ima 300.000 km, da li će stignuti do Beograda? Kaže, ne stiki razve, kaže, ništa, kaže, ja sam vama, kaže, kaže, obezbijedio, kaže, karte. Kakje bre karte? Kaže, avionem. A sine, kakje avion bre, kod nas ovde, deda, jedno tamo kod Dujke u Nelivade, Livada nije toliko velika, deda siđe. Kaže, vi, kaže, ima da dođete, kaže, za Beograd, ja sam, kaže, bi obezbijedio jeftine, kaže, karte. I vi kaže da budete tamo, kaže, oko ponoći, malo posle ponoći, kaže, najmanje 2 sata pre poletanje, a ja ću vi, kaže, pošaljem tačku i vi, kaže, samo pratite tu tačku na mobilan i kad dođete do tačke, tu vi, kaže, parking, a ljudi, ja sam s njima, kaže, sestrom se porazgovarao, oni će vas da voze tamo do aviona, do ono gde se ulazi i vi samo, kaže, uzmite stajaće odelo i 2 para gaća i to. Dobro, rekao. A rekao, te karte, kaže, to će mi pošalje na mobilan. Kako da mi pošalješ karte na mobilan, sine? Kaže, ti se nisam se kiraje, kaže, ona slika što ti bude tamo iskakala, ti samo im tamo pokaži tu sliku, tu piše tvoje ime i prezime i od majke i samo kaže, dobro, i prekide razgovor. Pozovem ja moju pčelicu da joj se požalim, da ne kažem pohvalim. Kaže ona, lele, kuku, gde ćemo mi, šta ćemo još to po noću, po noć tamo, Beograd,
To nije ovdje kod nas Kučevo, to malo mesto, Beograd, veliko mesto. Nemamo, kaže, izbor. Mora da idemo. Ništa. Spakujemo se mi polako, u četvrtak, mene pčelica ispeče pilence jedno, pogaču vruću, spremila tamo u torbu sve što treba, da za mezimo uz put, dalek je to put do Beča, to ima tamo 700 km. Nismo ni legali. Krenemo mi tamo oko 11, pola 12, krenemo mi za taj Beograd, pratimo tu tačku, nađemo mi gdje nas ono vodio, rekao, dobro jutro, rekao, ja sam Zlatomir Cvetković, a svi me, kaže, zovu kao Čiča Zlaja, kaže ovaj, pa kaže, ja tebe poznajem. Ja, odakle mi poznaješ? Pa kaže, ja tebe pratim, kaže, na YouTube te non stop. Ma rekao, nemoj da zezaš. Kako bre zezam, pa je već Ferkusonče, pa je već Kazanče, bre, čovjek zna celu istoriju moju. Kaže, kako Čičo te pomognem? Pa rekao, moj sin zvao, kaže, tu sve organizovao, kaže, ostavimo kola tu kod vas u ovija vlije, a vi nas da vozite, kaže, dogovoreno. Čovjek, stvarno, mislim, ljudina, svaka čast, ja sam ga častio, cijeli 100 dinara. On nas tamo odvezo, kaže, evo sad uđite unutra i kaže, tamo gdje piše carina, ne carina, piše, stoji onako podignut avion. Kaže, tamo, kaže, gdje onaj stoji onako podignut, kaže, tu odlasti, piše odlasti. Kaže, tu odlasti, kaže, a znaš šta mi kaže sin? Kaže, deda se maltretira da kaže, kolima i to, kaže, sad na granice velike gužve. A rekao, na avionu nema. Kaže, to dobro. Uđemo mi u te zgrade, ka tamo narod, ovako, kamara narod. Šta rekao, bem ti sunce, šta je sad ovo ovdje? Šta, da li neka demonstracija, šta rade? Ono nije se još otvorio aerodrom, aerodrom se tamo kasno otvara. Čeka onaj narod, čekamo i mi sa njima, šta ćemo? Kad u neko vreme dođoše neki ljudi u crno, kao isto rade pogrebne usluge, skroz u crno, ćelavi, neki minđuši ovoliki, i kaže, ajde, jedan po jedan tamo uđu unutra, kad na jedno mesto, pa da li su muži, žena, čovjek, jedna, mislim, muški, ženski, da li su, rekao, muži, žena, da li ne, nisam pitao, kaže, stani bre, kaže, gdje si navalio, kaže, gdje ti karta? A, rekao, čekaj malo, ja izvadim moj mobil, pokažem onu sliku. To crna slika, crno-bela, i tamo ima nešto sve onako, nešto kao kad ranije na onaj televizor, kad smo imali onaj, ej, nisam ambasador 61, pa slika onako samo mutnikava, nešto sve onako žvrljano. Aha, kaže, stavi tu ono pip, to, kaže, može. Kad unutra, narod, da li oni pijani, da li ludi, da li šta im fali, Đa tamo idu, đa ovamo idu. To ko zmije kad ima ono tamo i ovamo. Pitam ja moje pčelice, šta je s ovaj narod ovde? Kaže, nemam pojma. Tek će za nas jedan, pa, stariji gospodin, jedan dedica, čičica. Kaže, šta ste stali? Kaže, ajde, teraj, kaže. Pa, di idemo? Kaže, di idu ostali? Kaže, tu će vi idete. Fin neki čovjek. Ja mu kažem, rekao, izvinite, prijatelju, mi smo prvi put ovdje, ja se, kaže, ništa se ne si kraj, samo gdje svi idu, ideš i ti, kaže, a rekao, šta čekao mi ovdje? Pa kaže, carinu. Pa kako carinu, kad mi si rekao da nema carine? Imam, rekao, kako nema carina? E, ne kaže, tamo oni kiosi, tamo je, kaže, onaj policajac, to ćete mi pogledati, imate li pasuše? Pa rekao, imamo, e, tamo da pokažete pasuše. Sad vremena smo mišli, đa tamo, đa ovamo. Prođo smo mi nekako tu carinu, kad sljedeće mjesto, još veći hodnik, još više njih idu đa tamo, đa ovamo. I tu smo se našetali, pa mi bolje smo pokrenuli peške za te već. Stignu mi tamo kod neki, opet i u crno sve, kaže onaj, stavi, kaže, torbu ovde. Ja sam imao jednu torbicu, kažem ti, stajaće odelo, dva para gaća i neke sitnice. I jedan ranac. Stavi, kaže, tu u neke čase, kaže, onu torbicu, onu pederušu, stavi to tu. Kaže, skini kašket. Što? Skini bre kašket. Ja skinem kašket. Kaže, stavi kašket. Jaknu, sve to stavimo u one neke čase. E, kaže, sad tu, kaže, beži. Ja prođem tamo kroz, pa ka neki tunel, kako da ti kažem, kao kad ideš da probaš tamo u robnu kuću odelo, ali nema zavesa, tako neki kabina. Hop, kaže drugi tamo, gdje si, kaže, bre, navalio, stani, kaže. Što? Pa kaže, vidiš da čgidi, kaže, crvena lampica. Kako bre sad lampica? Pa kaže, viš ti ovdje, aj vrat se nazad. Ja se vratim nazad, aj, kaže, prođi, ja, hop, stani, kaže, bre.
I on se neko usokoćalo pored mene, bip, kajš. Kaže, što nisi skinuo kajš? Pa što skinem kajš? Skine, kaže, brzo kajš. Ja, kako ono skine kajš, mene pantalone, fup, kupila mi je pčelica dva broje veće, ako se slučajno ugojim, a ja umjesto da se ugojio, ja sam se spračio. Pored dokaz dana, oslabio sam 7 kila. Mene pantalone, fuć, do kolena. Ja u onaj gaće. Sreća što mi je dala neke stajaće gaće, pa to je onako, kao da kaže, kidu dinjke malo oko mastiljave s neki zecovi slikani. Pada što mi gaće, onaj narod, iha, tu pljeskaju. Onaj se ono sukoćalo. Kaže, diri, kaže, te pantalone, veti, kaže, beži. Prođe ja i to. Kad vidim tamo, neka žena nama vadi iz torbe pile. Vadi pile, vadi, imali smo šiše sa rakiju, dva paradajza, jedna ljuta paprička, malo kajmaka i vruća lepinja i flašu sa vodu. Kaže, ovo ne sme ovde. Kako bre, ženo, ne smete, pa šta će da jemo? Kaže, ne znam šta će vi da jete, kaže, ovo ne sme ovde. Pa kako bre, ne sme, bre, pa to je bre, pile domaće, paradajz iz moje bašte, paprička, to sam ja sad peko rakiju. Kaže, to ne, to mora da se baci. Ja ne dam. Ona đa vamo, dođe opet onaj mrguc, onaj sokoćalo, da mi udari po glave. Ma mora se baci, mora se baci. I bacaše mi i pile i pogaču. Dobro, nije bila vruća, onako mlaka, ali tamam, bila onako da se jede. Nije me žao ni pogače, ni paradajzi, nego mi žao šišeta sa rakiju i onog pileta. Tako mi prođe smo kroz to. Kad smo izašli s one strane, pravu neku samoposlugu. Tamo šta je tamo piće, šta je tamo čokolade, bombone, džinđuve. Ma tamo nem šta nema, taj narod samo gledaju, razgledaju. Rekao, daj ženo da vidimo da kupimo nešto, će lipšemo dok stignemo u tem Beču. Lele Benti tamo cene sve u evrima. Tamo nema ništa u dinare. Sve u evrima, ali to su cene, pa prene bre, to skupo ki otrov. Kažu na neka, idemo dalje. Vozi. Gde sad taj avion? Gledamo mi, ona stakla, avioni, kamara, parkirani, ko je sad naš? Kako ćemo mi do toga aviona stignemo? Opet ja vidim jednu lepu tetu, nosi ko guše nešto, naslika na avion, rekao, izvinite, gospođo, kaže, gospođica, izvinite, rekao, gospođice, gde ja, pa kaže, gde vi karta? Pa rekao, ja nemam kartu, imam mobilan, pa daj, kaže, mobilan, ja dam mobilan, aha, evo, kaže, pratite tamo oznaku D, na D, kaže, tamo, će da piše tamo iza vas. Ali, dok smo mi išli prema tem, eneti, pa to ti je, kako da kažem, kao će ova bžinica, tako, pa kao burek bžinica u tem smislu, vidim ljudi da kupuju kafu, kupuju čaj, kupuju tu kisela vodu i to. Rekao, ženo, ajde bre i mi da nešto tu pazarimo, da nešto pojemo dok stignemo tamo do Beča, bit će bre daleko. Ajde, šta hoćeš ti? Pa rekao, mene uzmi, rekao, burek sa sirom. Kaže ona, burek sa sirom nema ovde. Pa sa mesom. Na, kaže, nema burek uopšte. Pa šta ima? Pa kaže, evo ima neki kolači, to kao meke kike, ali kratke to, pa kraće nego brkavi od Vuka Karadžića. To nešto ovoliko, neke meke kike prazne. Ja znam kod nas meke kike na vašaru, pa to su bre ovake, to kad pojedeš tri, ti ne možeš da ustaneš. Pa rekao, uzmi tu jednu meke kiku i kafu jednu, taj. Pa kaže, hoćeš kafućinu? Pa može kafućinu. Za meke kiku 450 dinara. A kod nas ovdje na vašaru je 150. Tri može poješ. Donesi ono tu taj kolač, kako se zove, već nemam pojma, i tu šolju sa tu kafu, ono puno gore kajmaka, ono beli se. Srknem ja dva puta, ona mi se smeje. Pa šta se smeješ? Kaže, imaš, kaže, brkove, kaže, ko Deda Mraz. Ništa, obrišem mi onaj kajmak sa brkova. Pojemo mi to i krenemo da tražimo taj D, kako mi je rekla ona žena, na D je taj naš avion. Ma bre, samo mene se leću neke muve. One navalio na onaj kajmak što stao brkove, samo me se leću neke muve zunzare, jedva sam se odbranio od njih bre. Tamo muva o tema aerodromo, ne možeš da veruješ. Kod njih muva kao kod nas ovdje komarci. Nađo mi to sve, piše tamo Belgrade i piše ovaj Beč. I nađo mi tu sve lepo. Kad opet prezivka ide unutra, ono mi ne idemo avionom nego autobusem. Stao autobus tu parkirao, kako koji izađe kroz ona vrata u autobus. Rekao, ženo, da li sam ovde ja lud? Da li ovde neko lud? Ovaj sin nama, kaže, platio karte za te avione, a oni nas voze autobusem. Ma kaže, čuti bre, će da vidimo
kad idu svi idemo i mi, pa sad ako oni idu autobusem, autobus isto kao ovaj naš školski, ima tri sedišta za sedenje, a ostale za stajanje. Uđemo mi u taj autobus, čekaj, kad u neko vreme onaj vozač je smilo da ga upali, i kad on počeo po nema aerodromu da vozi, ja s kraja na kraj, de tamo, de ovamo, rekao, sad ako neki avion se bude skidao, ima da nas prčmelji sve. Međutim, stignu mi do jednog aviona, ja gledam kroz prozor, poznajem taj avion. Taki sam imao armije, ja sam bio ratno vazduhoplovstvo, artiljerija. Taki smo imali samo što bio zelen, to nisu oni perpeleri. Rekao, ženo, ja sam se ovakav avion vozio kad sam bio u vojske. Jedan put, 40 minuta. Pa, opasno, koliko jeste, toliko i nije. Ali unutra nema sedišta. Unutra kao stočni vagon, sve je fraj. Sediš gde hoćeš, po dole, nema da se vezuješ ti. To gde sedneš, tu si seo. Znači, po neki sanduci, kažem, ko u stočni vagon. Ajdemo u taj avion unutra, ka tamo, pozadi, ne ulazi, tu nema vrata sa strane. Ja sam vidio na televizor avioni, pa to ima neke merdevine, crven tepih. Ovdje ti vrata pozadi u dupetu i svi ulaze kroz ono dupe avionu. Nema to vrata sa strane. Ništa. Ona fina neka tamo bila teta unutra, ja rekao, izvinite, ja, mi prvi put se vozamo u avionu, a gdje je naše mesto? Kaže, pa divje karta, pa rekao, evo ova mobilna. I ona tamo, tuk, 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 kaže, evo tu, kaže, sad će ona s nama. E, dete, stvarno, dete, svaka čast. Evo, kaže, tu, kaže, jedan će, kaže, do prozora, a jedan će, kaže, tu do sredine. Ja sam se, do, moja pčelica, ja se bojim, ali pčelica se jadna, ona se prestravila. Kad upali onaj one motore, one perpelere, poznajem zvuk motora, pa to dizelaš ko Ferguson radi. Isto ko moja traktorča, ko Ferga radi, dizel mogu se gladimo što hoće 100%. I to 4 klipa maksimalno ko imao, nimo više. Upali on, ubo si u rikverc, ispravi se, opet tako dža po nema rodrumu, levo, dža desno, dža tam, dža vam. Ništa, ja gledam kod onaj prozor, vidim tu avioni kamara parkirani, vidim neki idu tamo, neki idu ovamo. Stade on tamo negdje, rekao, e, hvala Bogu, rekao da je malo i stao. Jok, brate, on samo stao na trenutak. Kad ga opizdi po gasu, kad počneš oni propeleri da se okreću, kad počne da bruji, pa to se trese ceo avion i mi sa njem se tresemo. Burr, i ode. Skidamo se mi polako u Beču. Ništa nije bilo opasno, kako mi neki pričali. Kaže, tema aviona, kaže, to kaže, ima da poskakuje, kaže, to ima neka, kako reče, to kao da ide po baruge, to haos, jog, brate, fino smo putovali, siđemo mi tamo sa tem avionem, izađemo, kaže me moje pčelice, gledaj gdje ostali idu i mi. Tamo isto u autobus, pa nas autobus, isto tako, te, po nema aerodrumu, te tam, te ovam, dok nas vozi tamo do zgrade, ka tamo isto nema policija, isto tamo onaj hodnik, dža tam, džamo vam. Ali kako da vi kažem, kod ovi Nemci to brže išlo. Ili, kako da kažem, ima bilo više onih kiosi i onda, kako da kažem, 10 od jedan put tamo ona kioska. A ovdje u Belogradu 3 kioska. Pa svi nas se tu podeli na ti 3 kioska. Gdje mislim ti policija? Prođemo mi to. Lele, koliki tamo tek aerodrom veliki. Da se izgubiš. Sreća što imali smo tu, kažem, te tog čičicu još to neke. Pa gdje oni mi za njima? Oni ne žure, ni mi ne žurimo. I kad tamo negdje ovako se otvara neka vrata, a tamo kamara narod stoji s neki kartoni i samo ovako mašu, da li to žele dobrodošlicu, da nemam pojma šta, s neki kartoni ovako samo mašu. Sin nam rekao ovako, kad izađete iz aviona, ima tamo, objasnio nam je on tamo neko mjesto, to kaže, ovo tu preko puta, i tu kaže ima da stanete i da me zovete i kaže, po vas je dođe taksi. Je li tako? Tako, dobro. I mi smo našli to mjesto, otprilike valjda tu, i stali smo tu i smo ga cimali na mobilan i on kaže, ne pomerajte se tu, ni za živu glavu, kaže, eve samo što nije stigao taksi. Evo, konačno i mi sletesmo na ovaj aerodrom u Beču. Čuli ste koje smo sve nezgodaci imali do ovde, da te Bog sačuva, ali dobro, kako se kaže, nije žvaka za seljaka. Proveli smo se kiću rana svadbu. E sad, ja i moja pčelica čekamo ovdje taksi da nas pokupi. Slin to sve organizovao. Mislim, ovdje drugi narod, to nije kao kod nas. Ovdje sve ide
O, mislim, to ću i pričam kasnije. Doći će taksi pod nas, rekao baš tu da ga čekamo. I mi evo tu sad čekamo i polako će da nas vozi tamo kod njih u taj apartman. Pa ću ja danas da vi snimam gde god mi budemo išli da se provodimo po Beču. Malo će se iz Bečimo, ali dobro, to će bude, mislim, to... vi ostanete uz Vidoje, nemoj neki slučajno da se pomerio. Ako ste vi bili u Beču i znate priču, nemoj da gledate, nije za vas. Ali za vas koji niste nikad bili da se bečite, vi ostanete da vidite malo šta ima novo da se vidi i tako. Ušli smo u gradu. Evo, ja poznajem ove ulice, to je ovde tamo gde onaj vašar njihov što svake godine radi po celu godinu. Ovde kod njih ima, sad ću i pokažem posle neku sliku, samo da ga uvatim u kameru. Kod nas vašar traje 2 dana, 3 maksimalno, a ovde imaju ringišpile i ta čuda, pa to cele godine se vrti, ne znam zimi, ali sad čim svane proleće, to se vrti na sve strane, ali pazite vi lepi moji šta je ovde automobili, šta je ovde betoni. I oni begaju iz sela da žive ove betone. Pa to samo lud čovjek može da napravi. Normalno neće nikad. Ono stavlja onu lepu prirodu i cveće i čist vazduh i to, kaže ide da se beči u Beču. Lebat jebem, pa šta je? Sad će da taksi nas odvede tamo gde onaj ringišpil. Nega koliki je, pa šta je ona točak. To će mi dođemo posle podne, samo ako ne padne neka kiša, malo se naoblačilo ovde. Evi i tu nove zgrade. Tora nije bilo ništa ovde. To bile sve neke stare zgrade, to ronule, pada malta sa svih strana. Ne njihov onaj brzi voz. Dobro, i naš soko je lepalo. Aj njihove to nema šta, ide na struju. Evo malo dok čekamo na semaforu, gledam ovu zgradu ovde ispred ova žuta. To izgleda moji vlasi ovde napravili, jer to naša nacionalna boja žuta. Mi to na selo trebimo ovaj korov, a gle oni napunili terase sa korov. Lud narod sve, pa i sve tu. Šta će ta korov teko prive na terase, šta emitiraju, a pa i šta je bauštela ovde. Sad vidim ja gde su ovi moji vlasi rade na bauštele. Ako, neće da kopaju ove njive, nego sade korovne terase i drpaju ovaj pesak i ovaj šoder ovde po Beču. Ali dobro, verovatno za pare, vega. Gde si idemo? Poznajem čoveka. Nema ovaj grad se izgrađuje, pa je šta je. Tu su bile ranije sve neke stare zgrade, oronule, ispao malter još od vreme Marije Tereze, sve pokidali, pocepali i evo pravi se nov ovde Beč. Ovo vremena da bude lepo ko Beograd na vode. Danas je lep dan ovde u Beču, evo mi smo došli na vašar, evo šatori su ovde razapeti, verovatno pek dva i ovaj dragiša stavio šator, tu se vrte i prasići, jagnjići. A je ovaj njihov ringišpil, vidi koliki je ovaj točak tu se vrti, a i narod ima ovde, nema još mnogo, još je rano, ali će da izađe narod tamo predveče poladovine. Pa, mislio sam da vi malo približim ovu atmosferu ovde, ovu bečlijsku, da vidite vi kako je njihov vašar, pa to nije kao kod nas, ovde je to sve kulturno, to nema tu da ljudi galame ili šta ti ja znam, to da vi šta je, to ima da vi bude sad. I moramo da vi snimim dok ne padne mrak, kad padne mrak, ta se vidi, ne vidi ništa. Evo smo tu, to se prater zove. Kaže, prater se zove, mnogo lepo ovde. Ali kaže, ja nema narod ovde mnogo, to će ti dalje tek tamo posle podne, predveče. Sad još ovo, kako da kažem, vrućina. Neće ovde ljudi se na posao, rade oni. Neće oni da se ovde zajebavaju po vrućine. Ovde mnogo radni ljudi. Tu svi koji dolaze ovde, oni da ne dolaze ovde, da se ovde sprdaju sa vremenom, nego da rade. Gdje ne prođe dan za badava. Evo, lepi moji, oni imaju ovde ovaj kola na sudar, na struju. Ja mislim to samo kod nas u Srbiji ima. Ima i kod njih to, nema to šta. Nisu oni toliko zaostali za nama. Evo kaže, stop, da vodiš računa da na semafor tamo ne napraviš umfal. Evo, vidite vi, lepi moji, šta se setio Švaba. On decu vezuje na ove lastiše i pušta i ceo dan da trambuljaju đa gore, đa dole, đa van, đa onam, dok se ne umore. I kad ih staviš u krevetu, oni zaspu, deca spavaju ki zaklani. To kod nas nisam vidio još nigde. Naši trče za njima, ne mogu da uvate polivade nigde. Ovdje vežeš nove lastiše i pustaš ih ceo dan da se kuću. Vidi, nema to šta. I oni kad su more, bre, to da i šta je. Ma ide, Švaba ima mozak, nema to šta. Evo ovdje lepi moji Drakula. Kuj se ne boji babaroge.
On može da uđe, vidiš ovdje kod ovih majmuni, i boga mi ovdje neće mu bude svejedno, jer čujete kako oni vrištedu unutra, to je, kaže, mrak, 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 ko što kaže na pesma, i samo ti neko dira uvo, evo, sad će viš, i samo te neki zagolica, ja, boga mi ovdje ne da uđem, ja bi se upišao u gaće sve. Sunce ti poljubim, ova ringištil ovdje ima 50 godine. Tu sam se ja vozao s mojega bata, kada je bata bio mali. Ja sam bio klinac, evo tako isto. Pa na sećale stavio ove rakete, a ja držim i batu, a držim i volan. Ma to bilo divota jedna, pa i šta je. Sada sam samo malo mlađi, nego ne dozvoljavaju našim matoricima da se penjemo tu. Kaže, vi ste matori, kućite se penjete na ovo. Ovo stvarno se sjećam, ovo mnogo, mnogo, mnogo stari ovaj ringišpil. Sad kad bi mogao da radim tu sliku, pa da vi je snimim, da vidite ću zlaju pre skoro 50 godina kako se vozao u ovaj satelit ovdje. Kod nas na Vašaru ima isti ovaki ringišpil. Ali ovaj ringišpil, on je visok, nemam pojma koliko metara, tuj koji se penje na njega i dođe gore u visine, ako se boji, mislim, visine, on pade u nesvijest 100%. U ovaj ringišpil imate i padobran. Ako slučajno vi se omakne da padnete, to vi se uključite padobran i vi polako se strmopizdite da se ne ubijete. E sad, ovdje samo ima jedna mana, što na naši Vašari ima i paja, pa koji uvati paju ima nagradnu vožnju. A ovdje ti džogu dovatiš ti paju, gdje je paja ovdje? Ovdje paja nema. Pajiš ti šta visokovo. Pa to ovdje treba da budeš dovoljno ljud da se penješ na ovu visinu. E nega, sad će on tu dari gore, ono pa će se spustiti dole. Ja, da mogu da znam da pričam nemački s ove ovdje majstore, ja bi njima predložio da oni ukače negdje paju, pa koji uvati paju, onda dobije nagradnu vožnju. Jel, nije sve jedno da se penješ na ovu visinu. Pa i šta je? On da se ne vrti brzo. Ali se to vrti, bijem ti sunce, pa i šta je? Lele, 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 lele. E sad kad bude stao tamo gore i zaglavim u brzine, oni će da siđu dole, ali samo s padobranem. Nema to šta. Nego, ja sam ožedneo, idem da udarim jedno pivce. Sad će Čiča da ide ovdje u Schweizerhaus na pivo. Ovdje ima opasno pivo unutra, a ima i razni specialiteti. Sad će da uđem da vidimo šta je ponuđeno. E već smo ovdje sad, ova bašta njihova tu, taj Schweizerhaus. Mnogo lepo mjesto ovdje, imaju svašta nešto i za iće i za piće. Ja naručujem jedno pivo, njihovo crno, da išta pivo za malo vek. A, evo ga i konovar. A? Danke. Ah. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Epa, lepi moji. Evo pivo nam stiglo. Živjeli vi meni. A sad će da naručimo i nešto da čalabrcnemo. Nego da pogledamo prvo ovdje u ovu kartu. Mnogo lepa karta. Pa i šta je ovdje, kaže Schweizerhaus. Sad ću da vidim šta je tu ponuđeno, samo da srknem jedan pot ovo pivo. Ljivari. Svaka čast, rade ljudi pivo za jebalo vek. Samo da nađem moji džozlusi. Ovdje specialitet je butkica. E sad, pored butkice ima ovdje svašta nešto. Ima razni gulaši, ima razne šnicle, bečka šnicla. Ima i kobasice, ima i... Sad će da vidimo za šta će se odlučimo. Nego moram da mi kažem, ovaj Schweizerhaus, ovdje ako nemate rezervaciju, evo tu piše. Dobro, tu piše cica, to razume se čiča, cica. To smo mi rezervisali pre neki dan online. Pivo odlično, malo se peni, sad će nam stigne i butkica. Pa će da vi snimimo malo kako izgleda ta njihova hrana ovdje,
Liči na našu seljačku, ali nije to ukusno kao naše. To nisu ove svinje domaće, to su svinje ove hibridne. Naše mangulice i moravke, to kad napraviš butkicu, to ima da polišeš prste do rukava. Ali dobro, jedu oni ovo, ima ovdje pored butkice još neki tu specijaliteti. Cvetak imi što se da? Pemija. Petazin. Kija. Evo vengi. Ketchup. Ja. From install stands, kutelju vaku. Ja. Kufa one. Kija. Da. Kako vam salat imi? Tamci. Salat kufa mit. Ja ti ali. Save care ends. Noch ein dunkles. Evo lepi moji, stigla butkica, pa i što je lepa, evo ima i zastavu ovdje, da se znaš, opa, eto mojega. Evo i koska, to obavezno nosi za Snoopija, dočisti kamenac, on natural glođon. Ima ovdje Senf, jedan i drugi, ima ovdje i Rena, ima ovdje i kečapa, ima ovdje i ove, od krompira ove pljeskavice, krompirići, salata, sad će pivo, pa će da malo čelobrcnemo uz pivo, no hajne, ja? Uz pivo da se malo čelobrcne, da nas ne uvati pivo. Da probamo njihovu butkicu, tu čuvenu od Schweizerhausa. Kožura onako baš fest, malo je suva kao što vidite. Ali kaže, to je ovdje specijalitet. Nije loše da probamo njihovu pljeskavicu od krompira. I ovo je sve suvo. Ja ovo nisam imao nikad u životu. Kod nas nema ovakav krompir, ima drugačiji. Ali ima ovakav. Nije loše. Onda ima tu malo ovog rena. Ovo nije ljuto ništa. Malo ovog senfa i malo ovog drugog senfa. Možda prođe. Kažu, to je specijalitet kuće. Za mene ništa nešto nije posebno, ali dobro. Kad oni tako kažu. Dobro je. Prijatno, lepi moji, da izjedemo mi ovo dok se ne oladi, pa će snimamo posle dalje. Ostanite vi uz video. Jedino što se mene sviđa ovdje, ove bašte, atmosfera, ladovina debela i ovo pivo, Grieskircher, kako se tu već zove, ovdje pokažem izbliza. Inače, ova butkica nije loša, ali mnogo suva. Nije ovo naša svinja, ovo, mislim, vidite vi koliko ova košturina velika. To ima moj Snoopy da se obraduje, pa i šta je. On ima ovo nedelju dana da glođe i on ovo ne da izglođe. A još kad mu nosim dva komada, pa to imamo tamo za ceo mjesec. Ovi krompirići i ove zebanci je sve to dobro i senf i ove kićanke i taj ren. Ren se malo, kako da kažem, izvetrio, ljut nije uopšte. Ali smo ga izjeli. E sad, leba nam nisu doneli, a mi smo navikli na leba. Mi seljaci bez leba ne jemo ni leba bez leba. Tako da vi kažem, koji dođe prvi put u ovom Beču i hoće da se izbeči onako do daske, neka dođe na ovaj prater, na ovaj vašar ovde i dobiđe ovaj Schweizerhaus. E sad samo još da vidimo i cene. Mada sam gledao ja malo ovdje cene
ove cene nisu baš ni tako skromne, ali dobro, ipak je ovo Beč, metropola, uži centar, što kažu centar dvojke i tako. Kad budemo završili ovdje ovu gozbu, mi ćemo još malo da se šetamo po ve vašaru, da vi pokažem još neki ringišpil koji je mnogo interesantan za vas. I polako kad padne mrak će se idemo i kući, jer mi smo jutros doputovali s onaj avion, džaba ga bilo, mislim, avion ko avion dobro, ali u tamo na aerodromu ste čuli što nam se sve snašlo, pa šta da radimo? Kako se kaže, nije zvaka za šeljaka, dobro. Dobro, pivo njivo crno, to kod nas u Srbije nema, ali će da napravim i naši, naši su mnogo i oni, namazani sa sve boje, oni kad to studiraju i kad se nemerače da naprave, to ima da ga naprave, pa ima da bude bolje nego ovo. Aj živjeli! Ovdje u ove bašte i ove kafane, restoran, šta je, Bemliga, nemam pojma, to je isto kao kod nas na Vašaru kad ovaj Raša razapinje njegov šator, ali ovo nije šator, ovo je više onako u prirode. Ovdje, ako ne rezervišeš mjesto, slabo valjda da se da sedneš negdje. Pivo možda piješ i stojećki, ali da ješto poješ i to, nema šanse. Ja gledam ovdje koliko narod dolazi. Mi da nismo pre tri dana rezervisali ovdje mjesto, mislim moj sin, mi bi sad ovdje samo došli, poljubili ka pivu i auf Wiedersehen. To je što je, tako da vi kad dođete ovdje ne možete slučajno neki da nije rezervisao, slabo valjda. I tako lepi moji. Evo, mi smo završili ovaj krkavnuk ovdje. Ovdje smo spremili naš doggy bag i koske za Snoopija. Račun 155 evra. Vidjeli ste šta smo ovdje sve krkali, pili i jeli. Račun ću vi staviti poslije tamo da vidite vi sami šta smo pili, šta smo jeli i koliko šta košta. Pa vi kad dođete u Beču da se bečite, ako hoćete ovdje na pratilu da se malo provodite, da nešto čelabrcnete i tako, vi izvolite. A ako vi je mnogo, ne mora da uđete ovdje, ima ovdje da se kupi i ono i zaponeti, pa dok gledate ring i špile i to, možda pojedete neki sladoled i to tako. Idemo mi sad malo da se još animiramo po ovem vašaru, pa idemo kući. E, ovo vi je ring i špil, lepi moji, pa i šta je? Sad on drži ovdje gore, pa sad će da ispusti dole, ima da ih istrese komplet iz gaća, pa i šta je? Opa, Đoko! Opa, pop, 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 pop. Pa će okrene na glavačke. Ovo je, aha, evo i šta je. Aha, opa, gdje ode? Evo ga. Ima da ih istrese iz gaća, tvoj se nije da nas ukakio, ćeš ukakio 100%. Aha. E pa, koji traži đavola, on će ga naći. Kod ove zmijurine, nikoga zmija. Ima da ih istrese iz gaća za sve pare. Ako, ako, ako. Mi polako smo krenuli kući, lepo smo se nakrkali. Popili smo nekoliko ni piva, pivo za jebalo, nema šta. Mora da vidim se ovi moji drugari iz Srbije što prave pivo, ova pivare. Majstorske, kraft, što kažu. Da se oni malo uozbilje da počne prave to crno pivo. Mnogo lepo ono pivo, bre, sladonjavo, pitko, onako. Ali će te uvati, bre, to. Ako popiješ 3-4 krišta, ništa mlade imaju ovdje. Mlade imaju na baterije ovo na glave. To nema šta, da se vide po noću, ako si izgubili i nađeš. Evo ima i muzej ovdje. Ima, mislim, ovdje već toki metropola, to. Lepota jedna da... Ali mlade škamara, pa je šta je? To je kao kad kod nas ide za neku igranku, pa to dolaze devojke, pa momci. Pa to se upoznavaju, pa igraju kolo. Pa jedu sladolede, evo ga i sladoletu imam. Ima i na točenja, ima i na kuglu. Ima svašta nešto ovdje. Ostanite mi sa Čiču i dalje, mislim polako s idemo kući. Ja više ne mogu ću padnem s nogu. Nisam spavao noćas ništa. Jer smo ustali rano, zona avion, pusta ga bilo. A sutra kad svane ćemo se šetati malo po Beču, pa ću vi snimiti tamo još doživljaja što sam doživeo. Da ne bude da sam bio i nisam vi snimio ništa. Evo tu na kapiji ona ringišpil kad izađeš, to ti posljednja vožnja.
Ako se tu još ne izvozaš, gotovo. I tako, sad da vi snimamo ovaj točak. Evo, to vi prater. Vidite, ovaj veliki. E, to vi prater. To je prvi put ovdje izmišljeno, to što još Marija Tereza vozila od njega. I posle su stavili pored njega još ovaj, i spili još onaj. I posle tu kod njih vašar svaki dan. Aj pa tako. Danas smo ovdje u 15. Bicirk. Jonstrasse. Ispred restorana Ana. To je naša jedna draga prijateljica i zemljakinja. Danas je da imamo ovdje jednu veridbu. Naši dragi mladenci, evo avioni preleću, aerodrom je blizu ovdje. Aha. Sad ćemo da uđemo okom kamere malo unutra da vi sprovedem, da vidite što je ovdje lepo. Kad imate nekad put vremena i to, dođete na ručak, do ručak, večeru. Ljudi spremaju sve naše nacionalne specijalitete. Ovdje ima i ovi švabski, ali naši su uglavnom. Evo polako ulazimo kroz baštu u restoranu. Ovdje je mnogo lep restoran, domaći specijaliteti. Roštilj pravi, znači nije naj na struju, nego na ugalj. Dok čekamo gosti, ja evo tu došao kod majstora. Majstor, je to domaći ćevapi? Da, da. Domaći ćevapi i domaće kobaje i na čumur. Znači ovdje vi u Beču retko gdje vidite, vide peku na čumur, sve peku na struju. A ovi ljudi ovdje u restoranu obezbedili sve te potrebne dozvole za ovaj dim i peku roštilj kao na selo, nema šta. Mora da vi se izvinim što nismo slikali tamo iz kafane, iz restorana, one ceremonije, to sve kako ima to kod nas ti običaji, sa devojku, sa to, mislim, bilo je mnogo lepo, nego, znate šta je bio problem? Ovi gazi od kafana opizdili po neku muziku, to cepaju narodnjaci, a na YouTube tu ne sme da se pušta ta muzika, jer hoće da bude problem, će ni tuži neki, kako se zovu ti, od te muzike, ovi koji to izmislili, sve to, pa da nemamo probleme sa Niki, mi to, evo što smo snimali malo tu restoran od spolja i to tu malo na ulazu, ostalo nismo, i kasnije bila igranka, to bilo mnogo lepo, to se i tancovalo, igralo, i nemački, i valcer, bečki, vlaški, srpski, to bilo mnogo lepo bilo, nije bilo mnogo naroda, bilo tu oko 20 duša, ali bilo baš lepo. Ovo nije bila svadba, ovo bilo samo, kako da kažem, kao neka veridba i to sve, sin dao na devojku prsten i sve to lepo i... Kad bude bilo svadba, ta će čiča vama da pusti na YouTube tu lep video i muzika i to ima da bude mnogo lepo. Ali sad ova deca više neće da pravi te velike gangule sa 300 gostiju. To oni samo tu najbliži, najmiliji, najono i jedno posle modne tandra mandra i kut koji mili boj koji ti je bez zašta. Nema to da bude koranije kad sam se ja ženio Krkan Luci i to sve. A ako vi hoćete da čujete kako bilo kad sam se ja ženio svadba i kako sam ja upoznao pčelistu i to sve, vi mi ostavite u komentare da vi to snimim jedan snimak. To ima da bude komedija, pišorija, ma to ima da se ukenjate u gaće od smeja, ima stomak da vi zaboli. To čiča ima avanture, ta vremena više ne da se vrati. Ne znam, deca, šta oni sad nemaju, a šta smo mi imali nekada. Iako nismo imali tu tačku i mobilan telefon i te zjebance, ali smo imali mnogo lep, interesantan i drugačiji, kako da kažem, život i zdrav život. U nedelju kad smo se probudili, mada nismo mi legli kasno ni u subotu, jer tamo u te kafane ne možete da bančiš celu noć. Kod ljubiše se ovdje kafane zatvara uopšte. E, tamo nije tako. Ne. Pa 11:30, 12:00 plafon mora da zatarabiš, inače će dođe milicija pa će bude problem. Tako da mi, kada je bilo oko ponoći, smo se pokupili prdnje i otišli kod koji mili moj kući. Isto sin naručio taksi, jer smo malo i popili. Tamo ti samo treba da zoveš na telefon taksi i umate čeka pred kuću. Nema to ti njega da juriš po putu, po ulici, jok brate. Kad smo se sutra dan, kažem, otreznili sve to, Snajka je spremna do ručak, a dete nešto je lepa i što je dobra, nego
kiboginja, mislim, iz kuće domaćinske, roditelji, sve to bilo na nivou. Mnogo mi je žao što nisam snimio malo da upoznate i ove ostale članove, ali zbog te puste muzike, ali dobro, sad nema veze. Kaže Pčelica, aj kaže, izađemo malo, kaže, se prošetamo, kaže, nedelja je, lep dan, a mi smo leteli noću tamo, a noću smo leteli ovamo. Preko sine, pa zar taj avion nema po danu? Kaže, tata, ima i po danu avion, ali taj skup, kaže. Po noću, kaže, neće niki da ustane, kaže, a avion ima red vožnje, on mora da leti. I da bi bio prazan, kaže, on spusti malo cene, 50%, kaže, i ti kaže, karta bre jefta, kaza autobus, a avion. Dobro, jezda malo mordeš do aerodruma, ali ga opet kad pogledaš, ti si tamo za sat i po, a autobusem još čekaš na granice 5 sati, to putuješ 2 dana. I kad smo izašli u nekem parku tamo, da vidite tamo šta sve ima, sad će mi pusti mi to što me Pčelica snimala. Danas smo krenuli malo u šetnju. Evo mene Pčelica sad fotografiše, da i pokažem ovaj park ovde. Kako da vi kažem, ovde mnogo lepo zove bečlije kad izađu da se malo odmore i relaksiraju. Evo, našli smo ovde jednu livadu ograđenu, to verovatno pušćaju kad snije tu ovce da pasu, pa su ogradili se ovu žicu da ne izlaze. Izađu bre na put, bre može nekada izgazi. A hoću i pokažem ovde i da vi kažem, ovi jadan ovaj narod ovde. Znači ovde oni, kad hoće malo da izađu u prirode, sve je to lepo, ali ovde je velika galama, saobraćaj veliki okolo. To nije kao kod nas. Kod nas kad ideš u šume, to je čiz vazduh, to je ništa netaknuto, to da istaje. Ovde ima dosta i koliko čići koji šetaju na sve strane, pa se po kakve poveli vade, ako ne pazite kad četate gde stajete, može stajete u toki reće govno, da se uneredite. Mislim, dobro je, ja nisam protiv kućiće, ja imam kući 4-5 komada, ali mu je kakve tamo iza kuće, nekakve polivade. A evo da pokažem, evo tu ima jedna kafanica, opasna ima bašta, ali još je rano, nisu još otvorili da stanemo da popijemo jedno pivce. To ćemo možda kad se vratimo u povratku da udarimo jedno pivce, zaživ se u ove prirode. A evo tu i nužnik. Znači, ovde kad idete, mislim, imate potrebe poradi sebe, ne može iza drveta, nego tu uđete lepo u nužnik, pa se olakšate. Kako da vi kažem, sve ovde prinudno nešto, nije to, ova priroda je priroda, ali veštačka. Ova livada ovde, kao što sam i rekao, ova nije ovde ograđena, znači ovde mogu eve i kučići tamo, vidiš kako se lepo trči. Jao što su slati, vidi ga, vidi, jao što je lepo, vidite. Idi ga, sad kad se bude uneredio, ali dobro, to može se pazi. A ova ovde građevina, monumentalna skulptura, to je bio Hitlerov bunker. Pogledajte vi kako je on načet, tukli ga Amerikanci 2 nedelje, bombardovali neprekidno, ali Hitler, to čovjek bio mnogo iskusan građevinac. On ga tako napravio da mu samo odvali tamo jedno krilo, ali bunker nije pao. E sad su ga oni vezali sa neke tamo žice, ako možda primetite, da ne da je Bože se odvali komad betona ili nešto od cigle, nekada padne čovjeku nekom na glave da ga ubije, jer tu oko njega, kako da kažem, hoće pravi muzej. Hoće da pravi muzej na tu borbu, na taj rat i to sve, i organizovali ga tako da se nešto ne desi. Koliko je veliki ovaj park ovde, eve i škola čak izlazi sa decu na fizičko, da se deca malo istrčedu ovde u ove prirode, jer oni sad tamo u zgrade kad imaju fizičko, nemaju salu kao što smo mi imali salu za fizičko. Oni tamo sve učionice rade i fizičko, i likovno, i muzičko. E, zato i malo ovde ovi učitelji izvade malo ovde u parku. To vi koji imaju ovde blizu školu, oni koji su tamo u centar grada, oni jog, da deca fizičko imaju samo učionicu. Mislim, oni to ne znaju da osete kako to kad trčedu po prirode i to. Ali vidite vi, oni tamo ako možda primetite, one njih ne puštaju na trave da trčedu, da se neki, ne daj Bože, ne uneredi u neke kerećo ono. Kako se ovdje čuva priroda? Oni imaju malo ovdje prčence, sada je 3 hektara, pa daj Bože, daj 3, 20, više nije. To ko nam moja livada tamo gore u Čukare. Eve ovdje jedno vozilo, ja ovako vozilo nisam vidio do sada, ja sam vidio ove traktore i to, ali ovo vozilo ne ide ni na benzin, ni na naftu, to ide na struju. Kaže, ovde ne smije više da pale na naftu ništa, jer kaže, mnogo pravi
to zagađivanje ili će da zagade ovo malo prirode što ovde ima još čisto. Šetajući kroz ova park ovde, naiđemo na još jedan ovaj beton, vidite koliko je ovo veliko. Ovo ti je, mora da dođeš do njega da ga osetiš, to je nešto ogromno. To nekada, verovatno, gore bili neki mitraljezi pucali po Amerikance, koji zna, i oni pucali na ovo, ali nisu mu radili ništa. Evo, na par mjeseca se poznaje, malo su ga malo načeli, ali to je slava vajda, to je inženjer koji je ovo izmislio bio za to vreme majstor, mislim, nije on bio čovjek samouk, on je bio školovan majstor. Da, da. Kad smo se vrnuli u Srbije, tamo na aerodromu kod njih, to u tem Beču, je, kako da kažem, dosta drugačije. Sin, pošto bila nedelja, on ne radi, on je nas šoferirao tamo do aerodroma, jer u petak ujutru nije nas čekao ili mora da je na poslu. Ima tamo gazda, ne možeš ti to tamo da švrljaš kako hoćeš. Ja ovdje mogu da sviram Sebastijom koliko god hoću, ali ja gazde nemam. A oni tamo koji idu u te inostranstvo, svi imaju gazde, nema tamo nijedan badavđija. Ne, ne, tamo imaš gazdu, ima da igraš pipirevku 100%. I on nas u nedelju uveče vratio tamo na aerodrom. Mnogo tamo, kako da kažem, nije tako komplikovano kao na naš beogradski. Jezo tamo ne možda prođeš dok ne pokažeš tamo mobila na ono, ali tamo samo staješ ono, kako da kažem, kad uđete u zgradu već mora da turite to, ne, negde tamo. To ti, i tamo niko ne stoji da te pregleda. Znači ti, el uđeš, el ne uđeš, nema treće. Pip, otvore se vrata, unutra, isto tako, sin mi je rekao, gledaj tamo gdje onaj se digao, kaže ovako, tu kaže, znači se ide, a onaj gdje se onako spušćan, tu se dolazi, kaže, avion. E, i ja gledam gdje onaj se podigao, i mi tamo, piše nešto na švabski, ne umem što čitam, ali ja gledam njega. Ako stoje ovako podignut, tu je. I ja tamo, pčelica za mnom, tamo ono, džavam, nismo imali, da li oni nemaju to ili ne znaju, ne znam, ali tamo, kažem, oni pasoši, ima Camaro, neki osi, to, tamo kažeš, kako kažeš, onaj guten tag, i neka ženica bila, ona kaže, pasoš, ja dam pasoš, ona ga samo staji tamo na nekem staklu, kaže, Fiderzen, i to na brzinu. Avion tamo, kad smo stigli, ja sam mislio da će se vozamo sa taj švabski, da vidim njihovu kulturu. E, tiga džoka, opet onaj sperpeleri. Samo sad nije bio taj šofer, jer poznajem onaj avion koji smo iz Srbije leteli za Beč, on je bio već, kako da kažem, mator. Već oni tapasiri počeli da vise onako, da se strmbođe. A ovaj koji smo došli iz Beča, nov, miriše na novo, to sve, ma, milina jedno. Al džabe, opet oni perpeleri, Fergusonov motor 100%, dizel, pun dizel. I te lepi moji, naše putešestvije po zapadne Evrope, naš sin se verio, gledali smo devojku, sve bilo na nivou, sad Bože zdravlje i neka svadbica i neka prinova, da ima čiča kome dostavi kazan. Ja sam ga nasledio od dede, zato bih volio da i kazan nasledi moj unuk ili unuka, ne da stavim tamo ovim mojima pa da ga daju u staro gvožđe. Ne, ne. Ako bi bilo ovo interesantno, vi stavite lajkić, subscribe, pišite komentare šta biste volili da vi čita još snima i tako. Nastavljamo mi dalje s naše priče, imamo još oni eksperimenti, to da završimo i to ćemo za neki dan. I tako, ostanite u Šiču, da čujete novu priču, pa se vidimo. Aj pa tako, aj čao!